novoj epizodi. Bolje malo. Se bar malo iskulirao. Ali još kao da to uopšte ne potreza. Mislim, ja sam mogla da radim nešto drugo, a ne da te čekam. Znam, ljubavi, izvini. A ti to meni nešto prećutkuješ? Bravo, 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 bravo! Ovo je Marko Todorović, Damjane. Koliko ćeš puta u životu imati priliku da upoznaš svog brata bliznaca? Šta pričaš mi? Od jutra do sutra, večeras u 19.05. Na Prvoj.